Naša škola, škola Duša Radović, ove godine obeležava 54 godine rada i postojanja škole. Škola Duša Radović 29. novembar i odranije obeležava kao dan škole, a to je ujedno i dan rođenja našeg poznatog pisca Dušana Radovića, tako da je obeležavanje dana škole ostalo da bude istog datuma. Imali smo planirane i brojne aktivnosti. Od ponedeljka se krenulo sa realizacijom. Juče su nam bili gosti predškolci, odnosno i deca iz vrtića Čika Jova Zmaj. Bilo je preko 100 deteta ovde i radionice su bile sa učiteljicama i učenicima trećih razreda. Radionica se zvala Plavi zec i bilo je veselo i baš je gužva bila u školi. Danas je tematski dan posvećen danu škole. Tema je škola nekad i sad. Svi nastavnici od 1. do 8. razreda tematski rade dan, odnosno kroz sve predmete i kroz sve nastavne jedinice se prožima tema škola nekad i sad. Za sutra je planirana radionica sa migrantima, učenicima, koja će biti održana od 13:30, takođe na temu škole. A i takođe izložba radova, književno veče, posvećeno danu škole od 18 časova ovde u školi. Pozivam vas da dođete na književno veče, bit će to jedno prijatno druženje, učenici će čitati svoje radove, i nastavnik Zoran Marković priprema i vodiće književno veče. Za četvrtak, 29. novembar, je planiran prijem penzionera. To je takođe jedan veseo i bitan dan i za nas koje radimo, kao i za penzionere. Oni tog dana svečano dođu u školu, sete se svojih dana provedenih u školi, i baš se lepo ispričamo i baš je lepo tog dana u školi. Takođe, za 30. novembar je planirana akademija. Prvo će biti od 17 časova priredba za učenike od 1. do 7. razreda, a od 19 časova će biti u Domu kulture svečana akademija na kojoj će biti učenici 8. razreda, roditelji, gosti, nastavnici, tako da, eto, sa svim ovim aktivnostima ćemo obeležiti naš dan škole. Svečanu akademiju priprema profesorka srpskog jezika Jasmina Nikolić i pomažu joj profesorka i nastavnici muzičke kulture Dejan Nikolić i Slađana Rajković, kao i učiteljica Snežana Milić.